reci zašto si pobjegla. Nacrtao sam ti sve što jedna guska može da poželi. Znači, ti si sve ovo nacrtao? Pa da. I mene? Da. Znači, ti si kriv za sve ovo? Ti si me nacrtao ovako? A ne, nisam umeo bolje. Kad bi ponovo crtao, možda bi neka druga. Nacrtao pa zaboravio. Sad bi odmah drugu da crta. O, ti si Ljubica! Sekrio se! Ej, Ljubice! Ljubice! Izvini! A šta izvini? Izvini, nisam mislio! Da si mislio, sve bi me ovako upropastio! Neću! Ostani da ti kažem! Neću! Ostani! Stani! Neću! Stani! Dobro, poljubit ću te kad si navalila. Ajde. Ne prilazi. Od tebe mi ništa ne treba. Ni poljubac, ni ništa. Bolje da zauvek ostanem ovako nesrećena, nego da poljubim jednog. Jednog tebe!